I imam dosta novih proizvoda koje sam kupila. Nešto sam kupila kod nas, nešto u inostranstvu jer sam bila na odmoru. I hoću da vam pokažem što sam uzela, ali odmah da uradim tutorial da probamo sve te proizvode što sam uzela. Nešto sam ja već probavala malo, nešto nisam ni malo, mislim gledala sam ovo tester radnje, ali ne znam kako se ponašaju na koži. I ima par stvari koje već kupujem po 100 put, zato što ih obožavam. Tako da počnemo, ja nemam ništa na licu. Koža mi je, imala sam šminku cijel dan pa sam je sad skinula pa mi koža nešto dosta suva. Počinjem sa mojim voljenim serumom od Balea. Hidratantni, da malo mi osveži. Sve proizvodi su onako dosta sveži, Bresko je u principu dosta popularno među stvarima koje sam uzela, tako da želim da uradim neki kao prolećni tutorial. Kreće malo lepše vrijeme i svežije boje, plus, znam da se ne vidi, ali ja sam dobila malo boje. Znači malo, ne vidi se, ali ja stvarno kunem da sam malo dobila boje. Tako da mogu da probam bronzer, imam novi bronzer. Tako da sam jako uzbuđena zbog toga. Uglavnom više sam mi pege pocrnila, ali imam ovo ovdje boje. Ne vidi se vjerojatno na kameru, imam 100 svetala ovdje. Sljedeći proizvod jeste Nux 24-časovna hidratantna krema. Ja sam ovo uzela pre, ne znam, neko vremena, nešto oko praznika. Bio je set u Liliju ovo, zatim balzam moj voljeni, full pakovanje i ovo je, mislim, ono klasično. I dobije se, mislim, 30 ml njihovo ulje, koje također volim i završavam već na bočicu, pa sam uzela taj set jer je super povoljena, možda 3000 košta, a samo balzam što košta 900 i ovo ne znam koliko košta. Koristim neko vreme, ima jak miris, nenormalno jak, onako miriše kao svi njihovi proizvodi. Ali je okej. Hidrira, nekako za neku mešovitu kombinovanu kožu, nije za previše suvu kožu. Ne znam, za masnu, a miris jako brzo ispari i brzo se upije. Mislim, okej krema, ali nisam nešto wow oduševljena s njom. Sljedeći proizvod jeste baza. Ovu bazu sam kupila po 100 put, ovo je Art Deco, njihova baza za ten, bez silikona. Ovaj proizvod je fenomenalan zato što jako dobro drži puder. Piše da nema silikona, ali onako na taj fazon, međutim nema neki onaj film preko lica, kad se stavite skoro ništa. I ja je obožavam, jer fantastično drži šminku. I odlično je sa svim puderima koje sam probala i mislim da je nešto i okej, oko 2000 za baze, tako da sam nju uzela već po 100 put. Zatim proizvod koji sam oduševljena, ovo sam dobila tester. Ali nisam nikad kupila ovaj proizvod, već ga završavam. Ovo je Benefit Girl Meets Pearl. Ovo je kao ona strob krema koju jako volim, koju sam isto potrošila, moram kupiti novu. Ali je dosta toplije boje, strob krema je onako belkasto, biserno, a ovo je onako zlatkasto. Eto, to je jedna razlika. Sličan je proizvod dosta. Zašto oni kažu da je to tečni biser za lice. To im je opis proizvoda, jako je mali ovaj tester, ima 7,5 i imam još malo, brzo sam ga potrošila. Čak sam ga stavljala, tako da sjaj, prelep, jako dobar proizvod. Čak sam ga stavljala preko, stavila bi puder, krem rumeno i stavila bi njega preko i onako baš lepo, da sjaj sveži, lepo se izblenda sa svim tim, tako da njemu sad uživam, razmišljam da ga uzmem cijelo pakovanje, ne znam ni koliko je. Zatim sljedeći proizvod, Revlon BB krema, ovo sam uzela danas. Revlon ima Liliju, ja mislim da nema svim, ima ušću, ko znači. Imaju onaj popularan puder konačno kod nas, Color Stay. On vam je super ukoliko imate jako masnu kožu, srednje problematičnu, trebam prekrinuti, trebam da traje cijel dan da se dobro fotka, on je stvarno dobar puder. I meni je prejak, ja ga ne volim, ali dosta ljudi ga voli. Ovo je 1200 dinara, tako nešto, i ono što Revlon također ima super, to mogu da preporučam, karmine, fantastične. Nemaju se neke genijalne boje, ali tekstura karmina je fantastična, tako da pogledajte. Ovo je, koliko se već rekao, 1200, ima zaštitni faktor 30, ja sam uzela broj 2,
nisam jedan, je uvijek uzbijen. Malo sam se ponadala da će biti ok, sad ćemo da vidimo, će biti naranđasta. Mislim da će biti naranđasta. Tada. Vrati mi dalje beo. Ja stavim ovo prstom. Znam da su bebe kreniše su morile i da niko ne priča o njima, ali da sam probam nešto. Taj Color Stay ne volim, to sam već rekla i uopšte mi nije za neko bolje vrijeme. Okej mi je. Dosta je sjajna, okej je prekrivenost, onako prirodna. Za svaki dan. I dobro što ima zaštitni faktor 30, tako da je super za svaki dan. Ne znam da li, pretpostavljam da ima onako većim lilijima reon šminka. Ne znam otkud oni to uvezli. Ne znam ni od kad ima, ja danas vidjela. Ja nešto slabo ulazim. Kopirala sam ako slabo ulazim, slabo kupujem gluposti. Tako da izbjegavam. Mada inače više volim DM. Ali i tamo idem baš kad mi nešto treba. Volim manjih kupke i tako te stvari, gluposti. Mislim da mi je malo pretamno. Jest, sad će mi biti svetlo. Sad ćemo da namažemo sve. Više mi je dao boje nego išta drugo što radilo. Onako jako je prirodan. Ako imate suvu kožu, samo treba nešto blago da izjednači, ok, ništa specijalno, moja mama će ovo da voli, tako da neće se baciti. Zatim, sljedeće što imam Deborah korektore. Imam jedan koji je ovako, ko sjaj za usne. I ovaj neki na bazi gela i imam ovaj koji je kao highlighter što ima što ima onaj aplikator i ono dugmence, što izlazi proizvod. I sad rekao bi čovjek da je ovaj prirodan, a ovaj težak, pošto obično su takvo, ali ne, oni su zamenili. Ovaj je prirodan, ovaj je težak. Ovaj je baš prirodan, ali je dobar za ljude koji imaju dosta suv taj predeo kočiju. I sad će biti dobar da dodam prekrivenosti gdje me nije prekrila ovo moja bebe krema. Tako na bazi gela je laganje dosta. Ali, na primjer, ima dosta manju prekrivenost od Fit Me, kog ja volim, i na primjer True Match ima mnogo veću prekrivenost od njega. Ovo je solidno izgleda. I ono što vam je dobra stvar, kad imate puder koji je malo tamniji, malo samo, i da obrnuto konturišete, to je da uzmete taj svetli korektor i stavite uz ivice. To ja često radim, pošto imam problem jako da su mi svi puderi malo tamniji. Ovdje ga stavite i dobit ćete to neko obrnuto konturisanje. Tako da ćete dobiti ovdje to tamno, a ovdje će vam se posvetlati, što je super fora. Možete da prođete i sa proizvodima koji su malo više tamniji, ako vam treba neki izlazak, na primjer. Oba su najsvjetlije boje koje postoje. Ovo ću malo da dodam još ovdje, gdje mi treba. Obično su ovi prirodniji dosta, jer su takvi korektori više kao oni highlighter korektori. Ali ovi su napravili obrnuto, skroz ne znam zašto.
Poslije ćemo se vratiti na ten. Hoću da stavim nešto drugo. Želim da uradim obrve. Obrve u kraju s ovim mojim Art Deco linerima. Zatim sljedeći proizvod koji stavim na obrve jeste ovaj Brow Drama od Maybelline. Ovo sad imate kod nas, konačno. Ovo mi je super proizvod. Četki sam malo, ali sam proizvod je dobar. Kolikite malo da očešate obrve, da malo tek da neke prirodne gustine. Dobar je proizvod. Sljedeća stvar. Imam novu krem senku, opterećenost s njima se nastavlja. Ovo je Kiko, pošto sam bila u Kiku. Broj 10. Rekla sam neki nježni tonovi. Ja sam već probala na ruci. Dosta je i kremasta je neko plišano, ne znam kako da je opišem. Uglavnom lepa je. E sad kako stoji, nemam pojma. Sad ću da vidim. Lepo se blenda. Imaju baš lep izbor boja. Međutim, onako na testarima kad gledate imaju neko plave, tako te blesa boja. I nisu skupe, možda su oko 6-7 € recimo. Neke boje su super kad ih probate, a neke su katastrofa. Pa se bojala. A iskreno ne znam šta će mi plave to. Tako sam za ovu, mislim da će ovo biti baš lepo onako za mlade. Vidjet ćemo. Zato što, mislim da će mi ovo biti super oko cijela kavka i onda stavim onu moju ljubljenu Chanel. Koja onako svetlucava preko, mislim da će izgledati fantastično. Jer to Chanel treba nekad malo više bojene, probat ću je. Ali će mi lepo uz ovu šminku, da utapkam. Nije potpuno mat, ima kao neke čestice. Simpatične. Zatim sljedeći proizvod jeste Smashbox. Uzela sam set od Smashboxa. Uzela sam kao 3 paletice koje su bile zajedno u pakovanju. Ovako. Ima konture, oči i usta. Sve ću da koristim pa ćete da vidite. Ja sam koristila njihov primer koji mi je bio super. I onda nisam ih ništa viđala. Mislim da oni nešto najbliže namaštaju su u Beču, ja mislim. I u Italiji, znači tamo sam bila, tamo su svako parfumeri, ne znam, dosta toliko popularni, tako da sam uzela da probam. A i htjela sam baš da probam senke i htjela sam probam ove konture. Konture sam vidjela da hvale, a ovo je kao neko mini pakovanje. A senke sam htjela da probam zato što je Shea Mitchell zaštitno lice, ima neke svoje paletice koje su isto tamo mogu da se uzmu. Inače ovaj set je bio 40 €, tako čini mi se. Imaju te njihove paletice. I šminkala je Mary Phillips i baš su mi se svidjeli kako slike su super ispale i sviđa mi se senke izgledaju fantastično. I pošto je pratim na Snapchatu, vidjela sam kako uže izgleda, baš lepo izgleda, tako da sam zbog toga uzela da probam ovu paleticu jer u principu senke mi ne treba, imam previše senki. Ali ovo je lepa, paletica klasična. Počet ću sa najsvetlijom senkom, ovom ovdje. Ispod obrva. Dosta se truse, ja sam malo pipkala. Dosta se truse, ove što su više mat su pigmentovanje od ovih sjajni, ali okej su. Malo ću i ovdje. Ovo je kao neka boja slonovača, recimo. A četku koju koristim je iz moje Yves Saint Laurent paletice, ima kao dve strane. Ja inače za sebe, kad šminkam, ja imam gomilu ovih četki što stavljam s palete, koji su meni super. Jer ja uglavnom stavim samo jednu senku preko celog kapka i stalno je koristim. Imam iz Anastasije dve baš dobre, možda ću koristiti ovom tutorial, vidjet ću. Koji su isto baš dobre. Zatim uzimam ovo ovdje, to je ta neka boja breskve. Ova je sjajna.
Izgleda malo drugačije bez ove baze Kiko što sam stavljala. Ja ću sve do pregiba da je stavim, da je utapkam. Kad stavite senke preko ovih baza, tapkajte, nemojte da ih... Samo tapkajte da se one lepo uhvate. Sljedeće što sam uzela jesu četkice. Ovo je Kiko četkica. Broj 56, uzela sam još jednu. Imaju sad nove četkice, stvari nisam bilo Kiko par godina pa nemam pojma da li su baš toliko nove, ali ja mislim da su nove. Izgledaju ovako. Jako im je lepa i drška i sve. 11 € su ove. Ima raznih, ali naprijed za lice su, čini mi se, previše mekane. Pa uglavnom takve četkice su previše mekane i sintetičke su i onda proizvod više leti. Ako trebate sintetičke, mislim da treba budu malo čvršće, da mi malo da uhvate. Tako da to nisam uzimala. Uzela sam ovo zašto mi liči dosta na 224 od Meka, koja mi je jedna od omiljenih četkica i baš je teško naći kopiju njenu. A ovo od 11 € je super cena za četkicu, ako je dobra. Probala sam jednom, čini se da je okej. I sljedeće koje su uzela ovu četkicu jako volim ovaj dizajn četkice, međutim dosta je teško naći. Ona je sintetička i ravno je sečena. One su odlične za predeo ispod oka, jer uglavnom ljudi, pogotovo koje ja šminkam, se ne šminkaju svakodnevno i onda oči su im dosta osjetljive, tako da posebno taj deo ispod oka moram baš da pazim kad stavim senku, ako hoću da razmazim liner, a svi vole kad idu na šminkanje, što vam da kažem, ono, za sve pare, što tamnije, i onda, a smeta im da im priđem uopšte ispod, tako su mi ove super, imam i gomilu, međutim dosta ih je teško naći, ja čak mislim da ni Mek ne pravi ovako, ne znam da li Inglot ima, nisam bila u Inglotu 100 godina, imam Elf, imam Sigminih par, i ovo sam sad uzela. Uvijek mi treba ove senke zato što su baš odlične za taj predeo. Uzimam ovu prvu četkicu za blendovanje i uzimam ovu ovdje bojicu. Ovo je isto kao neka sjajna. I idem u pregib. Dobre su senke, sviđaju mi se, ono skoro su solidne. Ja ne volim nikad ima previše pigmentacije. Ja baš lepo izbandala, a uzela sam baš malo senke. I ova četkica, ok, sviđa mi se. Do sad je ok, vidjet ćemo kako radi s drugim senkama. Uvijek mrzim kad tako uzmem nešto što mi se na kraju jako dopadne i da ne mogu da nabavim opet. Onda bude žao što nisam uzela više komada. Ali da sam uzela više komada odjednom ne bi mi se dopalo, onda bi mi bilo žao što sam bacila pare. Priča mog života. Zatim, hoću da fikstiram predeo ispod oka i za to koristim Art Deco High Definition pudru kamen. Ovo mi je novi, ja prosto obožavam, već sam pokazivala, ali im novi, uzela sam ga ja ne znam više put koji put. Obožavam ga za... Imaju dve boje inače i te dve boje su skroz praktične i većini ljudi koji ja šminkam savršeno odgovaraju. Imaju fantastičnu teksturu, onako zaglade kožu, ukoliko imate pore, odlične su. Ja volim da matiram kožu koja je zrela s njima, volim da matiram predeo ispod, imaju malo boje, mogu i sami da se koriste i bit će super, mislim, preko ovog proizvoda, ovako ovog BB kreme, da im daju još malo prekrivanje. Međutim, za sada ja ću da stavim samo predeo ispod oka. Ovo je inače broj 3. I ima broj 6. Ali je dosta velika razlika između boja. Ono što je poenta tog svežeg izgleda jeste da se ne matira cijelo lice. Ali ja znam da je jako teško da vam stoji. Ja sam prva od tih koja je baš teško. Čak ako ću manje da uvijek razmišljam koliko ću ja tu šminku da nosim. Koliko ću kraće da je nosim, ja radim T-zonu, malo tu, oko usna
i ostalo ostavim jer se je dosta mastim. Ukoliko možete da ne matirate, nemojte ništa, možda samo to korektor malo da fiksirate. Tako će da dobijete više, možda samo korektor da fiksirate, tako će dobiti više taj svežiji izgled. Sljedeći proizvod, jako bitan. Morala sam da je kupim. Našla sam je inače bila sam u Firenci, u Sephori, koja inače, Sephora mi je katastrofa. Naša je bolja, zamislite iznenađenje. Bila je 40 € zato sam je uzela, što je malo jeftinija. Nisam normalna, to meni uopšte ne treba u životu. Ali je to slatka, pogledajte kako je slatka. Sad sam je koristila danas na mušteriji. Baš je lepa, miris breskva. Ali nije veštački, nije prejak, ali se osjeti. Preslatka je. Prvo ću s njom da radim bronzer. Bronzer nije mat uopšte. Uzimam na četku. Ovo mi isto jedna od ovih četki. Blush 7A. Ovako bela je. Malo je kao spljoštena. Jako lepo oštra je. Pa lepo hvata proizvod. Ako vam treba nešto da baš uhvati proizvod. Ova je super četka, jako je povoljna. Ovo mi isto novi proizvod. I sa bronzerom ću da se tapkam. Pošto ovaj deo nisam fiksirala, a želim da dobijem taj neki blagi izgled, preplanujem. Pošto kao ima malo boje. Ako budete, a niste fiksirali, neće biti dobro, zato što će vam se nekom mjestu uhvatiti, nekom neće. Tako da morate paziti. Bronzer mi se sviđa. Jer je onako malo drugačiji. Ali ako, na primjer, ne volite blistave bronzere, ne trebam uopšte. Sam proizvod nije sad wow, fenomenalan, vredan te love. Mislim da je ovdje 6000 kod nas. Ne, uopšte. Ali je jako sladak. Ja već imam neku njihovu paletu, stvarno imala sam. Da ću vam pokažem. Izgleda ovako. Pa vidite šta mi je ostalo od nje. Imamo 2 komadića koje ja trošim. I ovo je s ove čokoladni bronzer stvari. Ali tamne nijanse, imam i svetliju, ono klasično. A ovo ima još malo. Ja sam ovo iskoristila i ovo mi je super. Bio je i kao neki sjajni bronzer i bio je kao bronzerni highlighter. Obožavala sam i ovo je bilo dosta skupo. Pa sam zato ipak odlučila da uzmem ovo. Nije preko neophodno. Ali mi je okej. Mislim da ću ga sad iskoristiti onako krenu malo topli dani. Highlighter ove palete je divan, to ću vam pokazati kasnije. Uzet ću malo ovom četkicom na nos stavim. Rumenilo. I stavit ću ga malo u pregib. Da mi izgleda ovu sjenku. Zatim uzimam četkicu. Ovo je iz Anastasije palete, neke od onih što imam. Ima 2 strane, jedna je sintetička, jedna je ravna, a jedna je za blendovanje. Onako dosta je oštra, ali jako volim ove četkice. Ovo mi je za MAC senke. I uzimam bronzer iz ove palete što sam sad koristila i stavljam ispod. Da spojim. Uvijek možete koristiti bronzere ispod šta god hoćete. Možete karmin da stavite. Nemojte se uopšte opterećivati. Gdje šta treba, kako treba. To je samo šminka, treba da se... Mene ove trepavice moje izluđuju. Ja ne znam šta je, imam toliko mrse da je to nenormalno. Izluđuju. Zatim, sljedeći proizvod. Jeste ova Smashbox set za konturisanje. Samo da otvorim. Teško se otvara. Ovo je dosta popularan proizvod, vidjela sam kod dosta youtuberka, samo što je veće pakovanje, ali ja sam htjela da ga probam. Kontura, bronzer, highlighter. Highlighter nije uopšte jak, ali mi se sviđa, jako je svetao. Tako da mi je okej. Dobro. Tako
svetli. Vidite, tek ima neko sjaja, a nije potpuno mat, međutim, zaista kakva koža mogu bi da se koristi možda za predao ispod oka. Ja vjerojatno mogu da ga stavim. Bronzer nisam probala, konture jesam, konture su mi super. Ja za konture volim ovu četkicu. Ovo je Benefit četkica. Volim za moje konture. Zato što imam jako okruglo lice i baš moram da pazim gdje stavljam. Ova četkica je iz nekog Benefit rumena, tako nešto. Hoću samo malo ovdje stavim. Nos. Kiko ima super liniju sad ovih četkica, međutim opet sintetičke su, bojala sam se. Dosta mi onako izgledaju kao da će proizvoda leti preko njih. Tako sam ih zaobišla. Ali ja volim ove, imam par komada, sva rumena koja sam kupila dobije se ova četkica. Obožavam ih. Ima ovakve četkice za kupljene stranstvom, su dosta skupe, ali ja još uvijek planiram negdje u budućnosti da ih uzmem. Zatim uzimam highlighter iz ove Sweet Peach Glow palete, koji je prelep. Onako dosta je topao i zlatan, stavljam ga ovdje. Zatim ga stavljam ispod obrve. Mogu čak da uzmem veću neku četku. Žao mi je kod ove paletice da uništim ovaj dizajn. Ali ja volim jako da koristim. Ne volim da skupljam šminku. Obožavam da je koristim, da je potrošim. Znači nema mi to lepše kad nešto potrošim. Zatim, uzela sam u Kiku olovke za oči. Ove obične su bile 2,5 evra. Uzela sam sivu, ali ova siva je fantastična, baš je pigmentovana. Fantastična što je siva, ona tamna siva, skoro crna, nije srebrna. Uglavnom budu srebrne, tako da sam to uzela sam ljubičastu, koja je isto baš lepa. I zaista su povoljne, vidjet ću kako će biti na oku. I uzela sam plavu. Ja mislim da sad treba stavimo plavu. Ovo je kao neka tirkizna. Vidimo kako je u oku. Da, lepa je, vidi se. Sviđa mi se. Sad mi žao što nisam uzela jasno. Kažem, udovoljiti se ne može. A da sam dala 20 evra za olovke, onda bi se iznervirala da ne voli. Zato što zaista, koliko god da je stavite na ruku, ne možete znate. Nekad kupite, bude suv, bude star proizvod, to se dešava 100 puta, meni posebno. Ja se još više iznerviram. Sve je to dosta rizično, nažalost. Ja sviđa mi se, baš je plava. Sviđa mi se. Zatim sam uzela, ovo je kao druga linija, ovo su dosta skuplje, ovo su neki 6-7 evra. Ove su kao automatik, ono što se izvlače, i imaju ovdje onaj što blenduje kao ono gumeno glupost. Ovo može samo da vam napravi boje. I bilo je super boja, ova boja mi se baš dopala, ovo je neka boja rđe. Tako da ću to da stavim ispod ovdje. I gore. S ovim koliko je precizno možda da izvučete eyeliner, ali ne želim ništa precizno danas. Želim da bude isblendovano. Baš može lep da se izvuče. Super. I ovo mi se sviđa. Uzimam onu senku kao brown bronzano što sam stavljala u pregib. Da pogažem koju. Ovo ovdje. Pa ću malo da izgledam ga. Jo, baš je lep, baš mi se sviđa. Isto imaju baš super boja.
Zatim ću da uvijem trepavice. Art Deco Volume Supreme, koja je super, međutim nije do moje trepavice. Ja imam problem pošto nemam neke specijalne trepavice, da kad je maskara previše mokra, padne mi ovo što ih uvijem, padnu mi dole, tako da je ne volim previše mokre. Mislim da će biti super kad se osuši, kad je budem koristila češće. Ima ovaj češić sintetički i super onako izvuče dužinu i baš je crna i postojana, ne kruni se ni malo, ali kažem, bit će bolja za moje trepavice kad se malo osuši. Ali ih baš lepo izvuče. Zatim stavljam rumenilo boje breskve. Rumenilo je jako lepo. Onako sjajno je dosta. Mislim da će biti super na nekoj svetlijoj koži koja je onako malo preplane, prirodno. I zatim stavim highlighter. Highlighter je prelep. Prelep. Baš mi se sviđa. Sad ga prvi put koriste na meni. Treba sintetička ščetkica za njega. Inače mislim da će da leti onako na sve strane. Ovo je Real Techniques setting brush, ova mala, koju ja baš volim. Ipak sam dodala trepavice. Crkla mi baterija, napunila se memorijska, pa dok sam to punila nekako, mislim da mi falilo. Dodala sam 318 da deo, stvari mislim da ste pošto je bilo u toj kutiji. To su kao onaj akcent, onaj trećina. Bukvalno su ovako. Trećina oka. Možda polovina moje malo manje. Mislim da mi daju onako lepši izgled oka, pošto nemam nešto jake trepavice. I dodala sam ove senke bronzane. Ove. Malo u trepavice i malo bronzera onako u pregib. Onako, bez veze. Kao što sam dodavala već. Da malo ugrejem. Uzela sam paleticu za usne. Izgleda ovako. Inače, ovi svi karmini mogu se kupe individualno. S nas ova dva mešala i koristila sam. Standardni su karmini. Malo su više mat. Ovaj jedan čak ima neki sjaj. Postojanost nekih, bez jela pića, nekih 4-5 sati. Onako baš lepo uflekaju usne. Pogotovo što morate staviti četkicom. Pa onako, kad morate onako da ih izblendate, one lepo se upiju. Lepe su boje. Ovo mi je super zato što stalno razmišljam o onoj Anastasia Beverly Hills, onoj paleti karmina. Međutim, kad sam počela da radim, prvi par godina ja sam sama sebi napravila paletu. Uzela sam meku paletu za senke, 15 komada i tu sam istopila karmina. Uglavnom su bili meki, Revlon karmini su jako dobri. I tako sam radila par godina. Pre nego što su se pojavili dugotrajni tečni mat karmini, onda sam to prestala da koristim. I sad opet razmišljam, ali nekako kad prestanete, mada i tečne mati ja stalno mešam, ja sve živo mešam. Tako da razmišljam o toj paleti, pa sad ću da vidjeti kako mi se ovo dopada, da li ću opet da uspem da koristim, pa ću onda da uzmem tu paleticu. Ona paleta mi je super, baš mi lepo izgleda. Pogotovo što ja volim da mešam. Mada sam vidjela teksture, mislim da su onako mati postojane, ali nikad ne može da verujete. Uzimam Bing Matte, tako se zove. Napisat ću vam sve ispod. Na četkicu ovo je... Nema ime ni prezime, nema pojma čija je četkica. Ovo je baš lepa boja, ali ću da stavim ovu svetlu preko. Malo je breskasta narančasta. Možete s ovim četkicom da presecate usta, ne trebam uopšte olovke. Ja čak više volim zato što izgleda onako
Izgleda savršeno ko Soloko. Zatim uzimam, stavila sam ovu preko celih usana, zatim uzimam ovu svetliju. Zove se Pretty Social. I stavljam više na centar usana. Mislim da čak ova nije toliko mat. Nije, da. Ovo je više sjajno. Malo je svetlija. Sviđa mi se karmini, jako su prijatni i sviđa mi se kako izgleda, kako se blenduju. I to je to od mene za danas. To su svi proizvodi koje sam kupila u posljednje vreme. Ne mogu sad skroz da kažem šta mislim o nekima, što morate da ga nosite, da vidite kako se ponaša tokom dana. Ali pola stvari mislim da je bila onako baš dobra kupovina, ostale morat ću još da razmislim. Ali uglavnom hvala vam puno na gledanju. Vidimo se, ćao!